Povodom Dana vojske Srbije, 23. aprila u Svečanoj sali Kulturnog centra u Novom Pazaru, danas su uručene zahvalnice vojnicima koji su dobrovoljno služili vojni rok. Povodom današnjeg praznika 23. aprila Dana vojske Srbije u Svečanoj sali Kulturnog centra u Novom Pazaru uz učešće predstavnika gradske uprave, vojnicima koji su dobrovoljno služili vojni rok uručene su zahvalnice. 2012. sam na govor načelnika Saše Premovića završila školu za rezne oficire gore u Beogradu. Izazov jedan bio, završila i eto, danas sam ovdje gdje sam. Šta je tvoj dalji put kada je vojsko pitanje? Sad za sad ništa, ne znam šta će da bude za dalje. To je iskustvo samo jedno ogromno i sad za sad to je to, ništa, ništa posebno. Ne bavim se tim poslom, ali možda u budućnosti, ne znam. Čim potporučnik? Jeste, potporučnik. Jedini valjda u ovom gradu. Dobro, nisam služio vojni rok 2015. godine. To je uslov da bi mogao da budeš profesionalni vojnik. Da, naravno, to je uslov. Mislim, ja sam više išao kao nešto da sam sebi nešto da dokažem i pokažem da li sam spreman na to, da li mogu da izdržim, a i naravno, ako bude se radi u prvoj vojsci, ne bi bilo loše. A jesi ostvario taj cilj? Pa, posle sam se kasnije predomislio, pa trenutno ne radim prije vojci, radim nešto drugo, ali svakako to je... Jedno veliko iskustvo života. Da, naravno, veliko iskustvo. Veoma mi je drago što sam prisustvovala ovom događaju. Imala sam želju da ostane u vojci, ali ima druge planove i radio je 2 godine. Bio je primeren vojnik, trebao je da ide i u Pančevu. Jeste, baš je bio dobar vojnik, ali ima druge planove. Njegov izbor za dalji životni put. Jeste. Vi kao majke ste ponosni na svog sina. Svakako. Povodom Dana vojske Srbije sličnim manifestacijama uz prikaz naoružanja vojne opreme, promenadnim koncertima i muzejskim postavkama, obeležavanje je danas organizovano u svim većim gradovima Srbije.